U nastavku emisije za Beograd Maja Gazdić, stručnjak za informacione tehnologije i doktorant na elektrotehničkom fakultetu u Beogradu. Majo, dobar dan i dobrodošli u emisiju za Beograd. Dobar dan, hvala još jednom na pozivu i dobar dan vašim gledalci. Kako ste? Dobro, hvala na pitanju. U gradu je malo gužva, ali ja uvek kad dođem kod vas osjećam se lepo, pogotovo kada pričamo o nekim interesantnim i važnim temama koji se tiču naših sugrađana. Da, hajde ovako da, pošto je ova nedelja nekako u znaku žena, obzirom na to da evo ja dok sam dolazila do posla videla sam cveće na sve strane, pa ćemo se nekako fokusirati na žene i moje prvo pitanje glasi koliko je ženama i da li je ženama zapravo teže da uspeju u Srbiji kada govorimo o onim profesijama i zanimanjima koje nekako tradicionalno važe da su namenjene muškarcima? Pa jeste, lepo ste to rekli, u pravu ste, nekako teže iz jednog prostog razloga što mi i dalje živimo u društvu koje je nekako patrijarhalno. Ovo smatramo muškim svetom u kome se prosto uspeh žene ne prašta ili ukoliko ga postigne onda svi pokušavaju da ga diskredituju i umanje. Tu su različite predrasude i diskriminacije po pitanju i samog tržišta rada i zapošljavanja, ali i napredovanja na poslu, dolaska do nekih funkcija i mesta gde se odlučuje. Ali nekako ja mislim da mi imamo dobar potencijal jer imamo podršku s jedne strane države jer se dosta više diže sama svest o značaju rodne ravnopravnosti kao samog osnova održivog razvoja. To je jako bitno jer ženski potencijal, žensku energiju, kreativnost treba maksimalno iskoristiti u tom nekom kontekstu društvenog napretka, ekonomskog blagostanja itd. Važnu ulogu igrate upravo i vi, mediji, pored samog društva i države koja treba da stvara ambijent, donosi zakonske okvire, jer nekada mediji dovoljno ne predstavljaju i ne afirmišu ulogu i značaj žene, njen doprinos u umetništvu, u stvaralaštvu, u kulturi, u prirodnim naukama, u društvenim itd. Zato mislim da na neki način treba više podsticati žene u tom smislu, da se ekonomski osnaže, da budu vidljivije itd. Da, pogotovo kada govorimo o informacionim tehnologijama, nekako sve nas asocira na muškarce. Ne na žene. Pa to je pogrešno, to je da kažemo taj jedan vid diskriminacije. Zato ja i kažem, ovo je jako dobar primer samim tim što je osnovano koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost, na čijem čelu je žena, jedna ministarka u Vladi Republike Srbije, gospođa Zorana Mihajlović, što je dobar primer i pokazatelj da se stvarno u tome sada više vodi računa. Jer upravo ako nemate rodne ravnopravnosti, ona vodi ka različitim oblicima diskriminacije, feminizma, siromaštva itd. Jer ona zaista jeste nešto što treba da se promeni i u korenju sve svih nas. Da, kako je vaše iskustvo u radu do sadašnjim? Ja mogu da kažem da imam lepa i korisna iskustva. Mene su kolege, pošto sam ja zaposlena u akcionarskom društvu Elektromreža Srbije, prihvatili jako lepo. Ja sam se ja tu dokazala svojim radom, svojim zalaganjem i svojim znanjem. Kada govorimo o kompaniji s koje ja dolazim i u koje radim, mi smo bili angažovani na više različitih projekata u oblasti IT-a, mi kao inženjeri, iz jednog prostog razloga što to moram da naglasim jer IT nije primarna core delatnost preduzeća iz kog dolazi. Ali Elektromreža Srbije je jedna od najsavremenijih akcionarskih društava i samih preduzeća u vlasništvu države koja na najodgovorniji način upravlja resursima i isto tako dosta pretenduje ka uvođenju novih i naprednih tehnologija od kojih zapravo najviše zavisi brz i dobar razvoj IT-a. Mi smo kao kompanija, ja sam u tome učestvovala zajedno sa svojim kolegama, jako ponosni na uvođenje SAP sourcinga, koje je jako bitno rešenje. Šta to znači za ljude koji se ne razumeju? Tako je, to je dakle jedno rešenje koje omogućava da se javne nabavke na jedan način centralizuju, da se ceo proces od samog plana javnih nabavki, pa zatim realizacije, fakture i ugovora objedini i da se ceo proces nagleda sa jednog mesta zahvaljujući tom softveru koji smo mi implementirali. SAP kao kompanija spada u jednu od vodećih softverskih kompanija u celom svetu, čak je treća posle Microsofta i IBM-a i Elektromreža Srbije je preduzeće koje je u državnom vlasništvu i koje je prvo upravo to rešenje primenilo i uvelo u svoju oblasti poslovanja, što je jako važno, a iz druge strane mi kao preduzeće spadamo u najnaprednija preduzeća u državnom vlasništvu u celom regionu, što se tiče upravo SAP alata, softvera, usluga i drugih modula. To je jako važno jer se zahvaljujući takvom jednom ozbiljnom softverskom alatu na bolji način planiraju resursi u kompaniji. Upravlja se finansijama, dakle nekim korporativnim oblastima, zatim analitikom. Sprečavaju se moguće malverzacije, zar ne? Jasno, tako je. Zato tome najviše služi da se samo to poboljšanje, poboljša to poslovanje, jer danas vi ne možete zamisliti nijedno poslovno okruženje bez informacije i tehnologije. Prosto to je danas neminovnost 21. veka. Svakako. Da li mislite da je IT sektor važan za Srbiju i sa kojim problemima se zapravo Srbija suočava kada govorimo o IT industriji? Da, mislim da je jako važan. U prilog tome govori koja je
procenat samog izvoza vezano za IT sektor apropo naše zemlje. Čak pročitala sam skoro jedan podatak da izvoz godišnji softvera, koliko Srbija zaradi na tome, je veći nego celokupna prodaja malina. To možda najbolje govori kolika je razvojna šansa i potencijal IT sektora Srbiji, ali naravno suočava se sa različitim problemima. IT sektor koji je jedna od najprogresivnijih grana ima različite probleme u smislu kadrova. Mi imamo deficit što se toga tiče i Srbiji već danas možda nedostaje negde oko 20 do 30.000 takvih kvalifikovanih stručnjaka i zato smatram da tu može dosta da se radi i radi se, da bi se samim tim poboljšale i posticale kvote za upis u srednjim školama i na univerzitetima koji školuju takve kadrove. S druge strane, vi tu imate često probleme na koje se žali ta IT zajednica vezano za poreski sistem, zatim za neku pravnu sigurnost, neke birokratske zavrzlame koje treba prevazići, ali isto tako postoje neke druge stvari, kao na primjer to da se izvoz softvera danas ne tretira na pravi način, tretira se kao prodaje usluga, a to nije zapravo to, pa bi to trebalo zakonski urediti. Zatim sam zakon o deviznom poslovanju koji je pogrešan. Pa znate kako, u IT-u sve treba da bude, po mom nekakvom mišljenju, ako želimo da imamo jednu profitabilnu granu i razvojnu, fokusirano na stvaranju proizvoda, a ne samo na pružanju usluga iz jednog prostog razloga što vi tada dobijate jeftinu radnu snagu na tržištu, što nikako valjda ne želimo da postanemo kao što su postale možda neke druge zemlje. Da, nećemo ih navoditi koje su zemlje, ali svi znamo o čemu se radi. Kakva je budućnost IT sektora u Srbiji? Šta je vaše mišljenje, obzirom na to da ste stručnjak za ovu temu? Pa znate kako, ja iskreno mislim da je budućnost IT sektora u Srbiji svetla iz većine stvari i razloga koje sam već do sad pobrala i navela, ali ono što je jako dobro, što je pre svega ohrabrujuće za sve ljude koji žele da ostanu ovde u Srbiji, da se u školu i rade, da se samim tim sutra možda opredele za neki sobstveni biznis, što jeste osnovni cilj, jeste ozbiljna namera koju je pokazala ova vlada na čelu sa premijerom Aleksandrom Vučićem, koja se ogleda u tome da je prvi put sada formiran jedan ministarski IT savet, koji će upravo raditi na tome da se poboljša sam taj neki poslovni ambijent, da se omogući razvoj i rast start-up kompanija, nekih drugih inovativnih kompanija, ali s druge strane i akcioni plan za razvoj IT sektora koji je usvojen. Tim akcionim planom vi imate negde iznos od oko 11,5 miliona eura koji će biti raspoređen za pomoć IT sektoru. Jedan deo novca, negde oko 1,5 miliona eura, bit će raspoređen za samu prekvalifikaciju, jer kao što rekoh, mi nemamo dovoljno takvih kadrova koji su nam potrebni da bi danas mogli ozbiljno se bavimo tim poslom na način na koji želimo i da povećamo sam izvoz. A drugi deo sredstava, negde oko 10 miliona, bit će namenjen za samu infrastrukturu. Ono što je važno sa tim još akcionim planom zamišlja da se podstakne jeste taj izvoz koji negde sad iznosi oko 400 miliona evra. To je neka godišnja cifra i vrednost. Ideja je da se za narednih 5 godina upravo ovim akcionim planom on poveća, da iznosi 1,5 milijardi evra godišnje, što je za nas jako važno jer time bi se i podstakla konkurentnost naše zemlje i ubrzalo se sam ekonomski razvoj. Da je to jako važno, postoji činjenica da je taj akcioni plan zapravo jedan od 3 najprioritetnija plana. To prosto govori o ozbiljnosti vlade i svih onih prethodnih vlada koje nisu shvatale značaj ovakve jedne privredne grane kao što je IT. Ono što je još jako važno, o čemu treba da se radi, jeste na jačanje i stvaranje finansijskog tržišta, jer ako vi imate dobro i jako finansijsko tržište, a tu pre svega mislim na Ventura Capital ove fondove, koji su inače inovacioni ili preduzetnički fondovi, koji su jako važni i koji postoje, na primjer, u Americi, koji su postojali Izraelu i pomogli su da upravo Izrael danas postaje jedan tehnološki gigant kakav jeste, koji upravo postiču te inovacije i omogućavaju ljudima koji imaju ideje da dobiju novac i sredstva tako što će ti fondovi otkupiti njihov neki patent, neku intelektualnu svojinu i samim tim onda oni nemaju nikakve potrebe za nekim kreditima bankarskim i drugo, već dobiju čist novac koji ulazi u samo preduzeće i omogućuje im da se dalje razvijaju, da se probijaju na tržištu i da stvaraju neke svoje proizvode. Kada to budemo uspeli ovde da razvijemo u Srbiji, a ja verujem da sa ovakvim akcionim planom hoćemo, onda ćemo dakle moći da govorimo o nekoj većoj ozbiljnosti samog našeg izvoznog potencijala, ali i stvaranju i podsticaju nekih novih preduzetnika i inovacija, jer bez novca vi prosto ne možete da podstaknete ni preduzetništvo u tom smislu IT sektora, ali ni same inovacije. Da. Evo, počela je predizborna kampanja i mene zanima kako je vaše mišljenje o uticaju toliko popularnih društvenih mreža. Ja sad ovako moram da kažem šta sam ja, recimo, zapazila bez namere da bilo koga uvredim ili šta već, ali pre neki dan sam pustila, ako se ne varam, bila je to serija Vruć vetar, onda mi je u sred serije iskočila reklama za
jednu političku kampanju, u pitanju bio Vuk Jeremić, onda sam posle toga pustila neku pesmu da čujem, onda mi je opet iskočila ista reklama i tako dalje. Šta god da sam gledala, to se dešavalo na YouTube-u i uglavnom na YouTube-u. Sada ista situacija je i sa Facebookom i sa Instagramom i sa svim ostalim društvenim mrežama. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa evo, ono što je činjenica, što ste možda i vi lepo primetili, da svakako društvene mreže... Pa što jesi, izvinite, molim. Da, društvene mreže, ja mogu da kažem, onda igraju zaista bitnu ulogu, ali ne ključ. Društvene mreže imaju ogroman potencijal, ali nikako ne možemo da kažemo da su uticani od nekih tradicionalnih medija, zato što one su promenile prosto neki način komunikacije sa biračima. I danas svako putem društvenih mreža može da plasira različit sadržaj, dakle, ja to zovem neki politički proizvod koji se nudi građanima, ali verujte mi, nije tu bitan samo taj politički proizvod i sadržaj koji se šeruje i kači putem društvenih mreža, bitan je pre svega njegov kvalitet. Kvalitet kao i svega drugog u životu. Od toga značajnu, najvažniju ulogu, a zašto možda svi najviše to koriste? Pa zato što je to možda neki najjeftiniji, najbolji način da se dođe do birača. Zato mislim da je to neka prednost, ali isto tako kada govorimo o društvenim mrežama, tu onda možemo da pričamo, ali to je neka druga tema, i o različitim oblicima manipulacija i zloupotreba, tako da treba i tu, da kažemo, biti vrlo oprezan, ali u svemu treba naći granicu i meru i prosto ostati na nekom nivou dobrog ukusa. Ne treba ničemu preterivati, pa ni u tom. Da. Hvala vam što ste odvojili vreme za emisiju za Beograd. Bio je ovako jedan, čini mi se, kvalitetan razgovor i dobar podsticaj za sve one koji možda ne znaju za koju će se profesiju opredeliti. Eto i sami ste rekli, oko između 20 i 30 hiljada. Pa tako, evo ima dobar podatak, skoro sam pročitala pre nekoliko dana, Ministarstvo za državnu upravu i lokalnu samoupravu je objavilo podatak da se negde oko 9000 ljudi čak prijavilo za prekvalifikaciju koja je upravo planirana novim akcionim planom za IT o kome sam pričala, što je dobro, jer time ćemo moći da prekvalifikujemo, ako gledamo to neko neformalno obrazovanje, određeni broj ljudi i dobijemo nove, a mlade IT stručnjake koji mogu da se zaposle, žive i rade ovdje. Sutra stvaraju neki svoj proizvod i budu uspešni u tome. Da, nadamo se da će im se želje ostvariti svakako. Ja verujem da hoće. Da, hvala vam još jednom. Samo treba da budu uporni. Da, da. Hvala i vama. Na izdvojenom vremenu.